kažem i u ime ili saveta i Natalije da je bilo stvarno super iskustvo. Ja nikad nisam učestvovala u ovako velikom programu i naravno bilo je toliko dobro da imamo želju da se vidimo sledeće godine. Nadamo se u nekim boljim uslovima, ali znamo da će i onako i ovako da bude super.